Poštovani ljubitelji sira i krškavalja, dobar dan u ovom prelepom ambijentu. Kao što ste čuli, ovde je 20-ak izlagača što se tiče sira i krškavalja, ali je još toliko drugih izlagača. Dakle, svima želim dobrodošlicu, kao i posetiteljima. I tačno je, Pirot je jedna od gastronomskih prestonica Srbije, a mi pored toga želimo da reklamiramo i kulturno nasljeđe, zbog toga organizujemo festival Ćilima, ali i prirodne lepote. Stara planina je nešto što imamo kao prelepi deo Srbije i pozivam sve da posete Staru planinu, da istraže Staru planinu, a najudarniji, najveći sajam što se tiče gastronomije jeste sajam peglane kobasice, kada očekujemo u januaru uvek preko 10.000 ljudi. Dakle, naš moto je da se dobro jede, da se ljudi dobro provedu, da se dobro druže, pa to iskoristite i danas. Hvala turističkoj organizaciji, ovo je šesti sajam, svake godine je sve bolje i bolje organizovan. Hvala ljudima koji su došli sa strane, pa da probamo šta su izložili. Da budemo lepo raspoloženi danas i da uživamo. Hvala vam.